Бугарска машина тешка 50 тона, ангажована на санацији код Пирота, искризнула из привременних шина дизалица тешка 50 тона бугарске компаније која је послата у испомоћ у Србију због уклањања цистерни са амонијаком код Пирота, искризнула је из привремене пруге која је саграђена ради претакања и повлачења цистерни са амонијаком на сигурно. Како сазнае Блиц, током овог инцидента на срећу није било повређених особа, а из једне од цистерни дошло је поново до мањег изливања амонијака који није угрозио раднике. Инцидент се догодио 7. јануара, што је за Блиц потврдио координатор кризног штаба у Пироту Сретен Савов. Истина је да је дошло до инцидента, али нама је најважније да повређених радника и надзорника није било, нити је превртање дизалице угрозило становништво и животну средину. Да ли је било додатног изливања амонијака, не можемо да тврдимо, јер ми пружамо логистичку подршку на терену фирми која обавља радове на расчишћавању терена. Ми имамо најаве да ће радови бити настављени најкасније у среду 11. јануара и надамо се да ће читав посао бити врло брзо завршен како бисмо укинули ванредну ситуацију која је и даље на снази у Пироту, изјавио је Савов. Без обзира на инцидент, јуче је једна од 5 цистерни које су искочиле из шина извучена и безбедно депонована у Пироту, а радови су настављени уз мање потешкоће које доносе временске прилике. Шеф бугарског тима Емил Симеонов поновио је у изјави за бугарске медије да нико није повређен током овог инцидента, али да предострожности ради, сви носе зашитне маске. Односно стаза за кран. Пошто радимо на привременој прузи током ротације кранског дела дизалице, пруга је попустила и дизалица је пала на леву страну. Мале количине амонијака су почеле да цуре из цистерне која је била полупразна. Како се течност кретала, цистерна се љуљала и био је потребан веома прецизан и пажљив рад да се постави на шине. Ипак смо да га поставимо на шине, повучемо 25 метара и обезбедимо, додао је Симеонов, према његовим речима, док се цистерна потуно не испразни, радови престају. Тек када српске власти кажу да је безбедно, биће изграђена нова привремена пруга. Читавом послу приступамо веома пажљиво. За сада су све колеге живе и здраве, немамо повређених. Посао се одвија апсолутно успешно и из Софије настиже још 11 радника са заштитном одећом коју не скидају на терену. Свако потресање цистерне изазвало је изливање амонијака. У веома малим количинама, наравно, али зато смо све време носили маске да бисмо заштитили своје здравље, рекао је он. На терену претакање цистерни напредује споро, јер се црева брзо замрзавају, а потребно је проширити и приступни пут. Како би прузи могла да приђе аутодизалица која би могла да подигне бугарску железничку дизалицу? Подсетимо, несреће се десила у неделју 25. децембра када су у атмосферу исцуреле тоне амонијака након што је локомотива искочила из шина, а у Пироту је уведена и ванредна ситуација. Вртићи и школе били су затворени и грађанима је било препоручено да не излазе из кућа и да прозоре држе затвореним.